kažem, suština stvari je da polako formiramo ekipu, a da nema povređenih igrača, i to je velika dobit, i polako ta fizička sprema i sve ove komponente i tehničke i taktičke nam idu na gore. Ovo što je do sada bilo je veoma teško, ali rezultati na terenu kažu da je bilo uspešno. Pa dobro, dobro je što je tako, ove tri prijateljske utakmice zato i poslužile da i kroz te utakmice vidimo gde smo, šta treba dalje raditi, šta treba korigovati, koliko smo fizički pripremljeni, i nastavljamo dalje da na najbolji mogući način radimo u dobrom raspoloženju u Makedoniji. Rekoh, traži se igra, ima dosta novih igrača. Rekoh, malo pre smo u nekim periodima utakmice uživali danas. Pa bilo je lepih stvari, bilo je lepih momenta. Naravno, ja kao trener uvek pokušam da tražim i gde je to što je kod nas greška i slabost, ali kad treba da se pohvali, zaista angažovanje je bilo onako dobro, maksimalno, i to je nešto što je ovog trenutka najvažnije. Šta znate o danima koji će biti u Doiranu? Šta je precizno, šta je jasno? Šta je utvrđeno? Mi znamo sve što treba do početka prvenstva. To znači da tamo ćemo imati jedno 6 prijateljskih utakmica. Nadam se da je to tamo sve zatvoreno na najbolji mogući način. Domaćin je to rekao da jeste. Treninge koje smo planirali da radimo, nadam se da ćemo sprovesti u delo i da na najbolji mogući način se vratimo posle u Pirot dobro pripremljeni za početak šampionata. Zadovoljni ste onim što igrači čine do sada? Pa moram da kažem da jesam, a naravno da u čovjek uvek postoji ono što kaže još jedna rezerva više, još jače, još snažnije da bi ovaj tim koliko sutra porastao u jedan dobar i kvalitetnu ekipu. Dobro, ja vam želim srećan put, nadam se da ćemo se na Doiranu vidjeti, pratiti neku utakmicu, jer postoji najava da vas obiđemo. Dakle, tamo će se uraditi nešto što će biti veoma bitno, a potom kroz prvenstvo se sve to potvrdi. Hvala lepo i eto, dobro došli da nastavimo da radimo i da obaveštavamo ovu našu javnost da na najbolji mogući način sve to dovršimo i da u prvenstvu budemo onako kako treba, da počnemo sa pobedama i da u kontinuitetu to radimo. Koliko putnika ide na Doiran? Pa ide nas 30, tako da je to jedna ekspedicija koja će... Od igrača, vojte, čujem i ove mlađe. Taj igrački pogon koji je ovde radio, oni su zaslužili svojim radom. Srećan put. Hvala.